Ovako, Savo. Završi, Pajo. Pajo, sam si. Samo ne treba to. Rekao sam ti polako. Ajmo. Širi, puci ti bre, puci do kraja. Je. Sam si, Savo. Ajde. Savo, sam si, polako, smiri se. Ide. Šut. Bravo, dobro je, bravo. Hajmo, baci se za nju. Pasno, hajmo. Može izmjena. Može, samo doći. Mirnije malo, mirnije. Koga se čuva? 11. Polako, Luka. Ušao si dribljeni polako, ispivotiraj upad. Evo ga, ajde. Tako je, bravo. Igraj. Bravo, Dušan. Dobro je, dobro je. Bravo, Dušan. Ajmo nazad, ajmo nazad. Nemoj to, Stepo, ne može to, Stepo. Ajmo, pas se igra. Otvori se neko. Mora neko se otvori, ajmo. Igra, igra, igra. Šut, Pajo. Neće. Ajmo nazad. Bravo. Napolje lopta, napolje! Uši! Gledaj! Može izgleda. Bravo.
Bravo, Duki. Pas, otvori se neko, ajde. Bravo, Fikio. Daj ga to. Ajde, nazad. Ajmo, trči Luka. Bravo, Luka. Može izmjena. Ajmo. Ulaziš umjesto Luka. Luka, doći. Bravo. Samo i ovdje kad si Luka bez kada na glavu. Ogi može. Ajde. Ajmo. Neki primi neko, tako, ajmo. Naša, ajmo. Sidi, Mario, može. To vamo izveć. Skok! Bravo, Dule! Bravo, Dule! Bravo, Dule! Ajmo, uzmi igrače! Ti tempo izađi! Izađi jedan, ajmo! Nemojte se bojiti ovoga, to je izgled! Ajmo, bravo, to je dobro! Bravo! Bravo! Svi igrač! Puši! Staje! Samo! Uhvati dvokorak, slobodno. Može. Dalje. Puši. Puši dalje. Dalje. Puši. Dalje. Napolje. Napolje. Puši strale. Bravo. Raširite mi u raku, raširite se. Do kraja. Dobro je. Dobro je. Ovo je bez prava. Može izbog. Dule. Dođi, ima 4 prava. Ajmo. Lepo, gore. Idi na levu. Pas. Pas. Dobro je. Ajmo. Dalje. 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 Može. Može. Ajde igra. Pas, pas. Pas, Stefo. Završi, ajmo. Dobro, bravo. Ajmo, dođi ovdje. Čekaj, Pauli. Šta je svirano? Kraj, jel? Kraj utakmice, jel? Koji je rezultat? 17. Kako? 40-17. 40-17, hvala.